Program koji sledi nije prikladan za osobe mlađe od 12 godina. Na izgled srećna porodica, prepuna je tajni. Ako ti kažem, to ostaje između nas, u redu. Videla sam ga. Gde? U kafiću gde se nalazim sa svojom ekipom. A ti kao da se skroz odlepila. Mora da je nešto drugo u pitanju. Istina sa sobom donosi dramatične posledice. Otvori oči, lagao nas je. Valjda umeš nešto sama da shvatiš. Ma neću više da slušam. Neću više da vas vidim, ni tebe, ni tatu. Ma prestani, da ništa da razgovaraš sa mnom, jasno? I dalje si ne uklapaju neke stvari. Ajde sad ti meni ovo objasni. Zašto su htjeli da me uklone? Zašto sam morala kod baki? Čekajte, vi se šalite sa mnom. Znači, ja nisam deo porodice. Vladimir Nešović živi sa svojom suprugom Anom u jednom beogradskom naselju. Već 18 godina su u braku i imaju dve ćerke, 17-godišnju Lidiju i 15-godišnju Ružicu. Svi žive zajedno mirnim i skladnim porodičnim životom. Moje ćerke su moj život. Uvek su mi na prvom mestu i šta god da radim, radim za njih. Ana i ja smo se dogovorili kakav god problem imali u porodici, finansijski ili bilo kakav drugi, devojke moramo držati dalje od toga. Moraju se osjećati sigurno. Ana je dobra majka i u tom pogledu u nju imam puno poverenja. Vladimirova porodica je već navikla na njegova česta poslovna putovanja. Nešovići imaju butik sa odećom, pa otac često odlazi u nabavku robe. Pazi se tamo. Nemoj da zaboraviš to nešto. Neću tamo, posle budi bez brige. Ćao. Ajde, srećan ti put. Butik se vodi na moju majku. U principu, ona mi je prepustila posao. Vladimir se bavi uvozom i često je na putu. Zato su devojke od početka više bila moja obaveza, ali ne zato što Vladimir to nije želeo, nego zato što zbog obaveza prosto ne stiže. Pošto im je otac na službenom putovanju, a majka od ranog jutra na poslu, tineđerke se same spremaju za školu, na što su već navikle. Ana i Vladimir veruju da će se Lidija dobro brinuti za svoju mlađu sestru Ružicu, koja je dijabetičarka. Bu! Probudi se, ajde, zakasnit ćeš. Beži. Dobro, idem sama u školu. A ti gledaj što ćeš da kažeš mami. U suštini, Ružica je pomalo razmažena. Tatina mezimica ništa ne može da joj odbije. Mislim da su razmazili jer ima dijabetes i ponašaju se prema njoj kao da je od stakla. Ja mislim da preteruju, a misli i Ružica. Ali njoj ne smeta. Dok je Vladimir navodno i dalje na službenom putu izvan Beograda, nad miran život porodice Nešović nadvija se oblak sumnje. Na putu kući iz škole, Lidija doživljava jedan neočekivan susret. Otišla sam sa posljednjeg časa da se nađem sa društvom. Kada sam videla Ćaleta, pomislila sam... A brate, sad će da me provali. Onda mi je sinulo, čekaj, ja sam provalila njega. Pa on bi trebalo da je u Subotici. Tinejdžerka Lidija živi u naizgled srećnoj porodici. Ćao! Ajde, srećan ti put! Sve dok ne posumnja da njen otac skriva mračnu tajnu. Kada sam videla Ćaleta, pomislila sam, pa brate, sad će da me provali. Onda mi je sinulo, čekaj, ja sam provalila njega. Pa on bi trebalo da je u Subotici. Porodica Nešović živi mirnim životom, sve dok starija ćerka Lidija slučajno na ulici ne ugleda svog oca u trenutku kada je trebalo da je na službenom putu van Beograda. Lidija se dvoumi oko toga treba li da kaže ostalima u kući šta je videla.
Ajde, sad ti kao ne pretoraš po mojim stvarima, a? To je što si takva. Zato što te znam, ima sve da mi ispremeštaš. Ma daj se, mislim. Čekaj. Kad se tata vraća? Sutra uveče, zašto? Jesi sigurna? Pa da, danas je petak. Zar nije rekao se vraća u subotu? Znači, dobro sam zapamtila. A što pitaš? Treba ti nešto od njega? Ako ti kažem, to ostaje između nas, u redu? Pa reci mi. Videla sam ga. Gde? U kafiću gde se nalazim sa svojom ekipom. Opet si pobegla s časa. Nisam više mogla da krijem, stalno me to kopkalo. Ovako i onako, Ružice i ja sve pričamo jedno drugoj. Osim toga, mogla bi da me smiri ili da mi kaže nešto. Možda zna nešto što ja ne znam. Ona i tata su jako bliski. Jesi sigurna? Dobro si videla. Misliš da ne znam kako mi tata izgleda? Znači, zato si takva. Tebe to ništa ne brine. To znači da nas je tata lagao. Baš si odvratna. Zašto bi nas tata lagao? Otkud znam? Pa li znaš još nešto? Možda hoće da nas iznenadi. Kako bi nas iznenadio? Pa šta ja znam. Sutra je subota. Pa možda se vrati u ranije jer hoće da nas odvede negde. Stvarno ne kapiram kako Ružica razmišlja. Mislim, okej, tata nam je i prepriređivao iznenađenja, ali ne mogu da nađem razlog zašto nam ne bi rekao da će doći ranije. Nadam se da grešim, ali nešto tu nije u redu. Ružica čuva tajnu koju joj je rekla sestra, ali kasnije tog istog dana, kada ostane sama sa svojom majkom, želi da sazna više o kretanjima svoga oca. Jesi li razgovarala sa tatom? Da, Dušo, zašto? Jesi ti htjela da razgovaraš sa njim? I šta je rekao, kad će vratiti? Sutra uveče, kao što je rekao. Što, jel ti treba nešto? Ne, ali smo ga vidjela danas u gradu. To jest ne ja, nego Lidija. Videla ga je? Gde? U nekom kafiću. I Lidija nije razgovarala sa njim? Ne, kaže da je odmah pobegla, znači to nije malo čudno. Ma Lidija je sigurno nešto pomešala. Ona kaže da je sigurna. Pa, a možda tata hoće da nas iznenadi? Ma ne, Lidija je pogrešila sigurno. Kako može bude u Beogradu kad je u Subotici? Reci Lidija ne fantazira, molim te. Lidija je ponekad u oblacima. I često zamišljena. Jednom je tako ušla u auto neke žene misleće da sam to ja. Ima jako razvijenu maštu, ali problem je kada je Ružici puni glavu raznim idejama. Ana ne veruje u ono što joj je Ružica rekla o Vladimiru, a iste večeri će jedno iznenađenje sasvim raspršiti Anine sumnje. Tata! Znala sam. Ej, nisam čula kad si ušao. Ja. Kako ti ovako izmijem? Evo. Od jutra sam već u Beogradu. Ostavio sam auto na točnom bunaru kod majstora. Kod majstora? Zašto? Šta se dogodilo? Sam krenuo po drugu turu robe, nešto je čudno počeo da se ponaša. Kako? Brundao je, čini mi se da je motor, pa nisam želao da rizikujem da ostane negde, zato sam ga odmah odvezao kod njega. Čekaj, ti hoćeš da mi kažeš da si ti sa neispravnim autom došao iz Subotice do Beograda? Pa što ga nisi ostavio kod nekoga? Joj, kakvo pitanje. Ana, pa znaš da tamo ne poznaje nikoga. Držali bi mi auto nekoliko dana, posle bi me ucjenjivali trostrukom cenom da mi ga vrate. Samo Miletu dajem auto na servis. Kada sam ga odvezao, pogledao i video šta je, rekao da mogu već popodne da ga pokupim. Kad sam se malo prošetao po gradu, otišao na kaficu i popodne pokupio auto. I zašto nam nisi ništa javio? Htio sam da iznenadim Ružicu. Znao sam kako će da se obraduje, jer sam je doneo poklon. I doneo si mi one cipele koje sam ti rekla. Posle ću vam sve pokazati. Doneo sam za obe nešto. Ali hajde prvo da jedemo, pregladneo sam. Nekako mi cijela priča zvuči logično. Ne znam, sve je na mestu. Ružica mi je cijelo večer nabijala na nos kako je bila u pravu. Smorila je za medalju. Izgleda sam se bez veze nervirala. A da odemo sutra do Karlovaca na izlet? Sutra mama i ja idemo sami negde. Volim da provodim vreme sa svojim ćerkama. I trudim se da što više vremena budem sa njima. Ali muž i žena treba da imaju malo vremena i za sebe. Zar ne? Sljedeći dan roditelji izlaze zajedno, a dve sestre ostaju same kod kuće. Za 17-godišnju Lidiju, to je prilika da se potajno sastane sa svojim 19-godišnjim dečkom. Sačekaj sekund. Ti misliš da te ne vidim? Briši od frižidera. Ajde, rađemo se za pola sata. Ćao. Gde ćeš ti? Idem da se vidim s Tomom. I kad ćeš se vratiti? Ma ne znam, još i rano. Neću kasno, tu sam u blizini. Idete u kafić? Da, posle ćemo kod nas u butik. U butik? Zašto? Da bi bila blizu ako se nešto dogodi.
Nemoj samo ti da mi držiš lekcije. Dobro, ali ako mama provali da uzimaš ključeve od butika... Ništa ti ne brini. Nego pamet u glavu i makri se od frižidera. Dobro, mama. I cimaj ako se nešto desi, odmah. Jesi sigura da neću nešto da prekinem? Ajde, mala, šta ti znaš? Lidija ponekad ide kod Tome kući, a nekad s njim u butik. U stvari, meni je skroz okej kad me ostave malo samu. Jer me uvek čudno gledaju kad uđem u kuhinju. Kao da sam blesava pa ne znam šta smem, a šta ne smem da jedem. Par sati kasnije, Lidija se nalazi sa svojim dečkom u butiku svojih roditelja. Ali jedan telefonski poziv njene sestre prekinut će tajni sastanak. Ko te zove? Ružica. O, ne. Ej, sister. Molim? Ma daj, već. Ajde, dolazim. Dobro, začepi, dolazim. Ćao. Šta se dešava? Mama se vratila. Zar već? Šta da je kažem? Ne znam, ajde, smislit ćemo nešto. Lidija uglavnom u dobrim odnosima sa svojima. To je skroz u redu. Ali oni ponekad vrše malo preveliki pritisak na nju. Naročito u vezi njene mlađe sestre. Nije joj lako. Ali neće ništa da im kaže jer ne želi da se svađa sa njima. Znaš šta? Slušaj, ajde, ja kao skoknem. Kao skoknula sam do ćoška, ti me pratiš, može? Može. Znaš šta, samo me interesuje dok ćeš da budeš nečija dadilja. Ajde, nemoj sad. Nije trenutak uopšte. Moji roditelji naslućuju nešto u vezi tome, ali mi ne prave nikakve probleme. Samo ne žele da ostavljam Ružicu nasamo jer misle da nikada ne može da bude sama. Gluposti. Ona ima već 15 godina. Lidija se brzo vraća kući gde je čeka majka, koja je vrlo ljuta. 17-godišnjakinja mora da nađe neki dobar izgovor za svoj noćni izlazak. Lidija, kako je to ponašanje? Šta sam ti rekla? Šta se odmah dereš? Izašla sam na malo. Malo? Pa ja sam kod kuće već skoro pola sata. Šta, merila si štopericu? Mala, nemoj da si bezobrazna. Šta da se tvojoj sestri nešto dogodilo? E, a ona je kao mala beba. Šta je moglo da joj se dogodi, ne paniči. Nemoj da si bezobrazna. Pa kad si histerična, izašla ti je vena na vratu od vikanja jer sam ostavila malo na 10 minuta samu. Ma nije stvar u 10 minuta, ja sam tebe nešto lepo zamolila, ti to nisi ispoštovala. Naljutilo me to što me nije poslušala. Ako sam nešto rekla, imala sam razloga za to, a ne zato što sam histerična. Ružica jedva čeka da pojede nešto što ne sme i ne smemo nikada da je ostavimo samu. S druge strane, tu je pitanje odgovornosti i discipline. Pa ako mene neće da slušaju, šta to onda govori o meni? A gde si bila ako smem da pitam? Šta sad moram da ti položim račune? Bila sam u parku. Htela sam da izađem na svež vazduh. Slušaj me, razgovarat ćemo kad ti se otac vrati, ali ti jasno? Čekaj, on nije tu? Ne, doći će kasnije. Zar se niste vratili zajedno? Ne, otišao je u butik, ima posla. Otišao je u butik? Da, što se čuvaš? Sigurno. Sutra idu kod knjigovođe odnese račune, šta sad? Sigurno je bio u butiku. Da, Lidija, bio je u butiku i šta ti sad to čudi? Ništa. Idem na spavanje. Možda je otišao posle Tome i mene, ali opet bi nas reo. Sreća pa nije, ali mislim da laže mamu. Laganje njenog oca muči Lidiju i sljedećeg dana. Iako u početku okleva, konačno odlučuje da podeli svoju zabrinutost sa mlađom sestrom. Jesi li sigurna? Misliš da bih ti govorila da nisam sigurna? Ma, opet si se istripovala kao pre neki dan. E, znaš, kad je jutros došao kući? U 4 ujutru. U 4 ujutru. Čula sam ga kad je došao. Pa vjerovatno imao neka posla u butiku. 3 puta sam ga zvala. Zašto mi se ne bi javio? Uostalom, cijela ona priča o majstoru i autu. To ti ne zvuči preterano. Čoveče, šta za tebi se mota po glavi? Ne znam, ali mislim da tata nešto krije od nas. Otkud ti to? Što misliš da ne bi bilo moguće? Ne znam. Ma daj, tata nikada nešto ne bi krije od nas. Da si barem u pravu. Lidija stalno nešto izmišlja. Fantazira. Sad je utripovala kako Ćale nešto krije od nas i stalno smara s tim. Pa moram da priznam i meni se činila malo nelogično ta priča s butikom.
ali sigurno postoji neko logično objašnjenje. Dobro, recimo da je istina to što govoriš. I kakvu bi tajnu tata mogao imati? Ne znam. Možda ima ljubavnicu. Da to više nikada nisi rekla, ali ti jasno. Samo razmišljam o tome. E pa nemoj, zato što to nije moguće. A ako je... Ma ti kao da si skroz odlepila. Mora da je nešto drugo u pitanju. Dobro, Ružice, ni meni ne bi bilo drago. Ma neću više te slušati. Ružice ne veruje da bi tata mogao da uradi bilo što loše. Ja nisam tako sigurna. Čini mi se da sve ovo što se događa ne može biti slučajno. Nešto krije. Ja ću u svakom slučaju držati oči širom otvorene i saznat ću šta se događa. Lidija je odlučila da otkrije koja je to Vladimirova tajna i počinje da prati svaki njegov potez. Dva dana kasnije, njena nepažnja dovodi je u sukob s ocem. Što misliš da radiš? Ništa, igrala sam se. Čitala si moje poruke? Nisam čitala. Ti me preš budalom, Lidija. Osim toga, otkud ti mi pravo da diraš tuđ mobilni? Čemu frka? Nisam ga pokvarila. Samo sam bacila pogled. Nemaš pravo da diraš tuđe stvari. Da, kao što se neke stvari inače ne rade, pa ih ljudi rade. Što hoćeš da kažeš? I da sam ti gledala poruke, zašto ti to toliko smeta? Nemoj da se ozbiljno naljutim. Osim toga, postala sam nekontrolisana. Stvarno ne znam šta je jes popalo. Stalo me nešto provocira. Ima neke dvosmislene primjedbe. Baš se navrzla na mene. Tako se ćerka ne ponaša prema ocu. Ako ovako nastavi, drugačije ćemo mi razgovarati. Kako tvoja mama izađe s tobom na kraj, stvarno mi nije jasno. Ma daj. Pokušaj da se smiriš. Znaš da mami treba pomoć, pogotovo sad kad idem na put. Ponovo ideš. Kada? Sljedeće nedelje. Gde? Gde? U Suboticu kao i uvek. U redu. S kim? Kako je to pitanje? Otkud ti to? Ne želim da mu dam do znanja da vidim da nešto nije u redu, jer će onda početi da pazi. A ne mogu ni da budem ko špijun na filmu. Omakne mi se. Moram da saznam šta krije. Možda ne krije ništa, ali želim da budem sigurna. Iste večeri, Lidija je ponovo ostala sama kod kuće sa svojom sestrom. Zbog pritiska koji osjeća u posljednje vreme, 17-godišnjakinja je postala prilično drska i svadljiva. Ružice, lepo ti kažem, vrati mi to s mesta. Neću da ti vratim. Ma vrati mi! Ma daj smiri se, šta je s tobom? Nisam ti ja krivo što si ludi i dem otaju po glavi. Ružice, skini mi se! Lidija je u posljednje vreme stalno živčana. Ne može čovek s njom normalno da razgovara, odlepi u sekundi. Dok iz glave ne izađe ta glupost u vezi tati, izludeće nas sve. Šta? Nije ga dovezao. Da, reći ću. Važi. Doviđenja. Ko je to bio? Ne mogu da verujem. Šta je bilo? Ajde sad ti meni ovo objasni. Znaš ko je ovo bio? Mile Savić. I znaš šta je rekao? Da kažem tati da doveze auto jer ga dugo nije bilo, a vrijeme je za veliki servis. Dobro, i? Čekaj, jesi ti glupa pa ne kapiraš? Šta nam je rekao kad je posljednji put bio u Subotici? Otvori oči, lagao nas je! Valjda umeš nešto sama da shvatiš! Prestani! Izgleda da sam, nažalost, ipak bila u pravu. Morala bi da budem baš glupa da ne vidim šta se događa. Laže nas sve direktno u facu. Uopšte to nisam očekivala od tate. Kao da ga uopšte ne poznajem. A i na Ružicu sam se naljutila. Nisam htjela da vičem, ali stvarno mi je prekipelo. Lidija želi da sazna više o sumnjivom ponašanju svoga oca. Sljedećeg dana pokušava da nađe način kako da ga u tajnosti prati. Danas idem posle 3 sata. Opet bežiš. Smisli neki izgovor, pokrimen. Ja? Pa ja ne znam da smišljam izgovore. Gde ćeš? Nešto ulazi tata. Baš si zapela za to. Hoćeš ti da mi pomogneš ili ne?
Ja ne znam da smišljam izgovor, Lidija to vrlo dobro zna. Ali me stalno valju u svoje gluposti. Ne znam šta sad smera i zašto ne veruje tati. Pa roditelji nas jako vole. I ako nastavi sa svojim glupostima, uvalit će nas obe u nevolju. Nekoliko sati kasnije, Lidija ostvaruje svoj plan i prati svoga oca na njegov tajni sastanak. Mlada devojka se konačno suočava s istinom koju je toliko priželjkivala da sazna. Mnogo sam se razbesnila. To sam je pretpostavljala, ali drugačije je kada to vidiš svojim očima. Tata vara mamu. Ne znam šta da mislim. Ne znam kako da čuvam takvu tajnu. Pola sata kasnije Ana dolazi kući jer nikako ne uspeva da stupi u kontakt sa Lidijom. Ružica je već morala da dobije svoju dozu insulina, a od starije ćerke ni traga. I nisi je videla u školi? Ni na odmoru? Ne, učila sam. I pustila te da se sama vratiš kući? Pa nije mi se ništa dogodilo. Ali gde je uopštena devojka? Mama, nemoj da se brineš. Ma kad misli uopšte da dođe? Aha, pa vidjet će ona svoga boga. E, nemoj samo od toga da praviš dramu. A što da ne pravim dramu? Ružice, jel ti nešto znaš i nećeš da mi kažeš? Ja? Odakle ti to? Ružice, znam kad me lažeš. Ja, daj, mama. Ružice, reci mi. Dobro, išla je negde, ali ne znam gde. Poludela sam od besa. Lidija se previše opustila. To bre bahato postalo. Drsko razgovara sa svojim ocem, stalno beže iz škole, sad još i sestru ostavila samu. Pa nećemo više tako. A, pa setila se da imaš i kuću. Gde si bila? U školi. Prestani da se praviš blesava. Nemam pojma o čemu pričaš. Nemaš? Hoćeš sad da zovem školu, pitam te gde si bila. Znači mala me ponovo drukala, a? Jel ti znaš da sam stigla u posljednjem trenutku da dajem injekciju? Jel svi moramo da odložimo svoje obaveze da bi se ti skitala po gradu? Nisam se skitala. Ba nemoj, a gde si bila? Šta si radila? Išla sam da rađu tatu. Pitam te, gde si bila? Išla sam tamo gde imao tajni dejt sa svojom ljubavnicom. Nisam više izdržala i pukla sam. U početku sam razmišljala da li da kažem mami, ali nisam izdržala. Uradila sam to što sam uradila jer ne želim da tata vara mamu. Šta sad upratiš? Pa ono, pokvarila mu se kola u Subotici pa ih je vozio do Beograda i ostavio kod majstora. I to je bila laž. Mala, dosta više o tome šta je tvoj otac rekao i šta nije rekao. To nisu tvoja posla, bre. Pa ti nisi normalna. Ma prestani, bre, više tako da razgovaraš sa mnom, jasno? Još sam ja ispala kriva. Ali s druge strane, mama je bila tako sigurna. Da li je moguće da sam toliko pogrešila? Izgledalo je kao da s tom ženom nešto ima. Ali mama mi ne veruje. Želim da mi odmah kažeš neke stvari. Lidija svakim danom otkriva sve više porodičnih tajni. Tata više ne radi u butiku. Neću više da vas vidim, ni tebe ni tatu! Neočekivani događaj bacit će je u očaj. Pa vi mene više ne želite ni u ovoj kući. Tata, ti se slažeš s time. Ko te naljutio? Tvoja ćerka i tvoj zet. Ružice! Mama, Ružici nije dobro, čujemo se kasnije. Samo se smiri, samo polako. Šta je bilo? Boli. Gde boli? Stomak, tu. Gde je stomak? Tu! Ajde, Vladimire, zove hitnu! Tomo! Šta je bilo? Šta se daraš? Ajde, molim te, vodi me u gradsku bolnicu odmah. Šta ti je, ti dobro? Ma, meni je dobro, Ružica imala napad i očuveč. Ajde, ajde. Sedamnaestogodišnja Lidija sumnja u iskrenost svoga oca. To znači da nas je tata lagao. Baš si odvratna, zašto bi nas tata lagao? Kada sam videla Ćaleta, pomislila sam, pa u brate, sad će da me provali. Onda mi je sinulo, čekaj, ja sam provalila njega. Pa on bi trebalo da je u Subotici. Pa kad si histerična. Izašla ti je vena na vratu od vikanja jer sam ostavila malo na 10 minuta sama. Njen pokušaj da otkrije očevu neveru ne nailazi na razumevanje. Na svom otu, bre, jel ti jasno? Pa ti nisi normalna. Ma prestani, bre, mi samo razgovaraš sa mnom, jasno?
Posle celonoćnog razmišljanja, Lidija sledećeg dana odlazi u porodični butik kako bi našla mamu i izvinila joj se za svoje ponašanje. Ali tamo je očekuje još jedno neprijatno iznenađenje. Bravo. Ćao. Mama i tata nisu tu. Ama trenutno nije tu. Hoćeš da pozovem? Ne, ne moraš. Tata nije dolazio. A šta, trebalo je? Pa da, dolazi svaki dan. Ja mislim da je on otišao. Otišao? Kako to misliš otišao? Lidija, šta ćeš ti ovde? Zašto tata nije na poslu? Pa, hoćeš da je ovde. Nikola, sačekaj malo. Lidija, razgovarat ćemo kod kuće. Ne, želim da mi odmah kažeš neke stvari. Gde je tata? Lidija, slušaj me. Tata više ne radi u butiku. Molim? Šta to pričaš? Zgadili ste mi se s vašim lažima. Ja stiđu se same. Osećala sam se skroz blesavo. Dođem da se izvinim, a saznam da postoji još jedna tajna. I to kakva tajna? Ne, najgore je to što oboje to kriju. Jako mi je neprijatno zbog scene koju sam prisustvovao, jer nisam tu ništa mogao da uradim. Na kraju krajeva, to je Anina odluka, ja se tu ništa ne pitam. Kako možete toliko da nas lažete? Kakvi ste vi to roditelji? Imaš pravo što se ljutiš, ali... Šta ali? A mi smo to uradili za vaše dobro. Za naše dobro. Posao više ne cveta, pa... Pa šta ako ne cveta? Kakve to veze ima sa bilo čim? Pa slušaj me, tata je našao mnogo bolji posao. O svemu smo dobro razmislili. I shvatili smo da nam se ovo mnogo više isplati. Sad u stvari imamo dva prihoda. Pa što onda niste uspustili jednog radnika? Nego je tata morao da ode. Ma nije to tako jednostavno. Ovako je bolje, veruj mi. Pa vi ste neverovatni. Neverovatni! Kad ste mislili da nam kažete? Pa nismo hteli da se brinete. Ne uopšte se nisam brinula. Oko toga šta se dešava, oko toga šta nam krijete. Aj tata, kako može da bude takva lažovčina? Slušaj mala, da ti više nisam čula pričaš tako o svom ocu, jel ti jasno? On radi po 12-14 sati dnevno da vama ništa ne bi nedostajalo, ni tebi ni tvojoj sestri. Misliš da je njemu lako što mora da vas laže za to? Znaš šta? Mislim da jeste. On samo ne želi da se brinete. Pogotovo Ružica. Ti dobro znaš da ne možemo da se igramo sa njenim osjećanjima. Ma ne želim više da te slušam šta pričaš. Neću više da vas vidim, ni tebe ni tatu. Ne mogu da verujem šta se događa. Ja sam došla da se izvinim, ona se dere na mene zbog mog ponašanja. Ništa im više ne verujem. Ništa! Lidija u šoku od novog otkrića u vezi njenog oca odlučuje da ode kod svoje bake. 60-godišnja Anđela je jedina u njenoj porodici kojoj u ovom trenutku može da se poveri. Bako, šta je bilo, zlato moje? Ko te naljutio? Tvoja ćerka i tvoj zet. Molim, opet ste se posvađali. Ne, još gore. Sedi malo, smiri se. Kako da se smirim kad oboje lažu? O čemu pričaš to, dete moje? Imaju tajne pred svojim decom. Ništa nam ne govore. Kao da me grom ošinuo kada sam čula šta mi je mala ispričala. Pa to je nedopustivo da takve stvari kriju od svojih ćerki. Zar im nije jasno da to može loše da utiče na dečiju psihu? Plakala je celo veče, jedva sam uspela da je smirim. Slušaj, ići ćemo večera zajedno kući. Ne, ja se tamo više ne vraćam, ja ne idem kući. Smiri se, na takav način nećeš ništa rešiti. Ići ćemo zajedno, a ja ću im reći sve što im sleduje. Paži, volao bi ja da im kažem par stvari. Dobro, reći ćemo im zajedno. Idem ja da se spremim, pa krećemo. Ajde, ne treba da pravimo scenu pred malom, ona još uvek ništa ne zna. Ma ne brini. Baka je jedina u porodici kojoj verujem. Dobri Ružici, ali ona je privržena roditeljima. Drago mi je da me baka poslušala i da mi je poverovala. Tim pre što će i ona da im održi bukvicu. Posle svega što je Lidija ispričala baki, njih dve iste večeri, dok Ružice nema kod kuće, odlaze u dom porodice Nešović kako bi razgovarale sa Vladimirom i Anom. Nije na meni da vam ja o tome govorim. Sam je trebalo o tome da mislim. Mama, a šta misliš? Da nismo dobro razmislili o svemu. I što bi ti uopšte htjela da smo rekli Ružici? Da ćemo propasti? A bolje lagati. Stvari su mnogo komplikovanije. Objasnit ću ti. Jedno. Ne, sad ćeš mi objasniti. Trebalo je da učestvujem u razgovoru s njima. Ali nisam htjela da se mešam jer su se mnogo svađali.
Neka ovoga puta oni to sami rasprave. Oboje se brinemo o butiku i to je najbolje što umemo. Nadam se da se ne brineš na isti način kao i o svojoj porodici. Anđela, molim vas, pustite nas na miru. Si sad videla? Zato ne želimo da otkrivamo šta se dešava u našoj porodici. Znači ja nisam deo porodice, jer meni niko ništa ne govori. Zlato moje, je li ti jasno da mi samo pokušavamo da uradimo ono što je najbolje? Za koga? Za tebe i tvoju sestru. Vas je onako više briga za moju sestru nego za mene. Volimo vas oboje puno i nikada ne bismo hteli da uradimo nešto što bi vas povredilo. U posljednje vreme vam to super ide. Što ti imaš da se žališ? Zar nemate sve što vam treba? Imamo. Sve imamo osim poverenja u tebe i mamu. Ima pravo. Ali mora da nas razume. Mi smo joj roditelji. Pa nema teorije da bismo joj učinili nešto nažal. U redu. Jeste da smo imali neke tajne. Ali to je bilo da ih zaštitimo. To ne znači da sada ne treba da nam veruje. I šta je sad, Lidija? Lidija, da li bi volao malo da budeš kod mene? Zašto? Što? Ne bi volala. Ne, volela bih, ali zašto? Pa možda bi to bila dobra ideja dok se ova situacija malo ne smiri. Lidija, mislim da je baka u pravu. Dobro bi bilo da se skloniš malo od svega na neko vreme. Čekajte, vi se šalite sa mnom. Pa vi mene više ne želite ni u ovoj kući. Tata, ti se slažeš s time. Ja ne vidim nikakav razlog zašto bi Lidija trebalo da ide odavde. Samo na nekoliko dana dok vi ne odlučite šta ćete sa poslom i sa butikom. Šta kažeš, Lidija? Nikako to ne mogu da shvatim. Zašto moram da idem kod baki? Sad su i nju uvukli u nešto. Ko zna o čemu su njih dve pričale. Ne znam, jako sam zbunjena. Ali za jedno su u pravu. Bolje da ih ne vidim na nekoliko dana. Lidija je kod bake samo jedan dan, a već su uspjele da se posvađaju. Posle škole, Lidija ne ide do bake, već se nalazi sa svojim dečkom Tomom. Čini se da on ima pozitivan uticaj na nju. A mogla da budi gore? Da li ja još uvijek ne znam sve? Mislim, možda ispadne neka nova tajna. Ej, sad preteruješ. To sa butikom i poslom može da bude logično objašnjenje za sve ostalo. Ne znam, ja sam tako mislila, znaš, ali i dalje se ne uklapaju neke stvari. Zašto su htjeli da me uklone? Zašto sam morala kod bake? Hej, ljubavi, bit će sve okej. Okay. Nemoj da pričaš. Ne, znaš, samo kad bi ja bila sigurna da ništa više ne kriju. Mogu da razumem, Lidiju. Teško je kada znaš da ti ne govori istinu. I to je još tvoji roditelji. Jedino što želim jeste da je raspoložim i da se osjeća bolje. Slušaj, imam ideju. A ti lepo sve njih ostaviš i da dođeš da živiš kod mene. Da, to bi bilo dobro rješenje. Šalim se. Ali stvarno, mogli bi večeras da dođeš? Ma ne znam. Ajde. Ajde, šta? Znaš šta? Biće super. Doći ću. Doći ću i neću nikome reći. Ako oni mogu da imaju svoje tajne, mogu da ih imam i ja. Kada mi je Toma rekao da dođem da prenoćim kod njega, pala mi je na pamet ideja da nestanem na dan dva. Ako oni mene ne žele, ne želim ni ja njih. U ostalom nije bila moja ideja da prespavam kod bake. Iste večeri u domu porodice Nešović, Vladimir i Ana su i dalje uznemireni i zabrinuti zbog ponašanja svoje starije ćerke, kao i zbog njene selitbe kod bake. I koliko će ovo da traje, Vladimire? Koliko treba, Ana, tako smo se dogovorili. Ma vidi šta je na kraju ispalo. Ja neću da mi dete spava kod babe zato što nema poverenja u nas. Ti si je poslala tamo. Ja sam tražio da ostane kod kuće. Vladimire, ja ovako dalje ne mogu. Pusti da prođe par dana i vidit ću da će se situacija smiriti. Halo? Ana, Lidije nema ceo dan. Ne znam šta da mislim. Ružice! Mama, Ružici nije dobro, čujemo se kasnije. Samo se smiri, samo polako. Šta je bilo? Boli. Gde boli? Stomak, tu. Gde je stomak? Tu. Ajde, Vladimire, zovi hitnu. Samo polako. Pusti je. Samo zovi. Tu. Gde je tu? Ajde, spusti se dole, polako, spusti se dole. Gde Lidija? Ma pusti sad Lidiju, doći će. Ti samo treba se smiriš sada, polako, diši u bok. Bila je bleda kao krpa. Čim sam je videla, shvatila sam da je pala u krizu. Već se jednom to dogodilo i rekli su da može da bude vrlo opasno.
Anđela se nalazi sa svojom ćerkom i zetom u bolnici. Porodica Nešović provodi vrlo tešku noć, jer je Ružica na hitnom prijemu, a Lidija se još nije javila i niko ne zna gde je. Izgleda da smo stigli na vreme, da smo zakasnili, mogli da padne u komu. Jadno moje dete. Smiri se, Ana, bit će sve u redu. Da gde je Lidija? Nisam je našla. Kako to misliš, nisi je našla? Pa gde je ceo dan? Ne znam. Nije ti je rekla gde će? Otišla je, bila je sva nervozna. Jesi li sada zadovoljan? Prestani, Ana. Šta hoćeš od mene? Sve smo se dogovorili za njihovo dobro. Dobro? Kako dobro je ispalo od svega? Jedno dete samo što mi ne padne u komu, a drugo ne nestao bre. Prestani da histerišeš. Prestanite. Nije ovde mesto za svađu. Sad sam i histerična, jeli? Histerična? Ko je želeo da pošaljimo Lidiju tvojoj mami? Ja! Ma ti si bre! Prvo se naduri i pregovara, onda plače kao da su i svi drugi krivi. Da sam joj dozvolio da prebacuje histeriju i paniku na mene, odavno bismo svi poludjeli. Lidija je još uvek kod svog dečka Tome i ne zna šta se prošle noći dogodilo sa njenom mlađom sestrom. Tomo! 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 Šta je bilo? Šta se daraš? Ajde, molim te, vodim u gradsku bolnicu odmah. Šta ti je? Ti dobro? Ma meni je dobro, Ružica imala napad juče uveče. Ajde, ajde. Kada sam pročitala poruke, uhvatila me panika. Svi su me tražili zbog nečeg tako bitnog, a mene baš briga, ja sa Tomom. Bože, koja sam glupača. Glupača! Pola sata kasnije, Lidija, vidno zabrinuta za stanje svoje sestre, dolazi s Tomom u bolnicu. Ali ne može ni da zamisli kakvo iznenađenje tamo očekuje. Uspori malo, bro, sad je. Svako se plašim da uđem unutra. A nemoj da brineš, bit će sve okej. Okay. Šta ako ne bude sve okej? Okay? A nemoj tako razmišljaš. Javili su, bit će okej, okay, veruj. Ne znam, nekako se ipak tresam. Ajde, idem s tobom, barem do ulaza. Okej, okay, hvala. Čekaj. Jel mi je Kevo u auto? Da, vidim, a ko onaj tip sa njom? On radi kod nas u butiku. Čekaj, šta je ovo? Ma Lidija, nije to što mislim. Šta je ovo? Ma šta nije ono što mislim? Ona se ljubaka, šta nije ono što mislim? Pusti me, radi što hoćeš, idem unutra. Lidija! Ne mogu da verujem što sam videla. Nemam reči. Ona se dole ljubaka, a gore joj ćerka leži bolesna. Ne znam što ću više još saznati o ovoj porodici, ali nikome više ne verujem. Lidija, uprkos uzbuđenosti i uznemirenosti zbog scene sa njenom majkom i Nikolom, najviše od svega želi da sazna kakvo je stanje njene mlađe sestre. Ali prvo mora da se suoči sa svojim ocem i bakom. Gde si bila? Kako je Ružica? Dobro je, stabilno. Sigurno je dobro. Što mi reći gde si bila, poludeli smo od brige. Bila sam tamo gde sam htjela da budem. Lidija, molim te, smiri se, nemoj sada se preganjamo. Ti se smiri. A smiri i svoju ženu. Šta, kako to misliš? Znaš gde ti je žena? Dole je. A s kim? S Nikolom. Šta to pričaš? To što čuješ. Nisi dobro videla. Ajde, prekini više. Nisam luda, znam dobro što sam videla. Ne mogu da veruju. Lidija, smiri se. Smirit ću se. Idem kod Ružice. Idem dole. Vladimire, smirite se, nije mesto za svađu. Ostavite me. Stvarno što je mnogo, mnogo je. U bolnici? Skoro ispod prozora naše ćerke. Ne može to bre tako. Posle rasprave sa ćerkom, Vladimir silazi ispred bolnice da se suoči sa svojom ženom i njenim ljubavnikom. Pa dobro, što radiš to? Vladimire! A ti? Šta ćeš ti ovde? Ja sam ga zvala. Ali ne ovde u bolnicu gde je naša ćerka. Čoče, meni je trebao. Ana, ali ne ovde, koji ti je? Ana, idi me sad. Dobro, Nikolaj, čućemo se kasnije. Čuću glavno. Nemoj sad. Ana, bit ću radnji, javi se posle. Ćao. Nikola i ja smo u vezi već 2 godine. I Vladimir zna za našu vezu, kao što i ja znam za njegovu. I to nam ne predstavlja nikakav problem. Živimo odvojenim životima već 7 godina. I jedini razlog što se nismo razveli su devojke. Ana, znaš li da te Lidija malo pre videla? Što pričaš? Kad mi videla? Gde? Malo pre u autu s Nikolom. Jedno je gore viče kako ne želi da ima bilo šta s nama. Bože, to je sve bilo tvoje ideja, ti si na tome insistirao. Da li da budemo oprezni, a ne da im ispred nosa dovodimo ljubavnike? O ti mi kao pasiš, jel? Pa ko te do sad pokrivao? U stvari, živimo 2 života. Ja radim na drugom mestu,
vrlo često spavam negde drugde, a onda im kažemo da sam na putu. Sve smo se dogovorili, i to za dobro devojaka. Nismo želeli da se osjećaju kao da imaju razvorenu porodicu, naročito Ružica zbog njenog stanja. Nije ni nama bilo lako, ali morali smo živeti s tim. I šta ćemo sad? Ne znam. Ne znam. Sve je otišlo u tri lepe. Šta će sad Lidija da misli o meni? Ne znam. Ne znam šta da joj kažem, ali sigurno će reći Ružici. Vladimire, ja ovako više ne mogu. Morat ćemo da im objasnimo. Ne znam. Ana, imali smo dovoljno dobrih razloga zašto smo radili tako kako jesmo i zašto nam je uspevalo 7 godina. I vidi gde nas je to dovelo. Čoveče, ne želim da izgubim Lidiju. Izgubit ćemo ako joj kažemo. Ama nećemo. Lidija je već odrasla osoba. Ne znam. Ne znam. Plašim se da si u pravu. Nemamo drugog izbora. Moramo da joj kažemo istinu, jer Lidija nam uprotivno nikada ne bi oprostila. Ana i Vladimir su se dogovorili da Lidiji otkriju istinu o njihovom braku. Sad kasnije, roditelji vode svoju ćerku u obližnji park, gde joj sve pričaju. I? Šta sad očekujete od mene? Da nas shvatiš. Šta da shvatim? Da ste nas lagali 7 godina. 7 godina! Kako ne razumeš? Radili smo to za vaše dobro. Za naše dobro. Da se sad zbog toga baš dobro osjećam. Misliš da je nama bilo lako? Sad ćeš još da mi izigravaš žrtvu. Čekaj, to je tako samo hoće da kažem, da i nama nije bilo lako, da živimo u braku, da više to nismo želeli. Razumeš? Što niste želeli? To je duga priča. Ajmo tome neki drugi put. Evo, to ti obećam. Sad očekuješ da poverujem. Zato što si nešto obećao. Lepo. Molim te, dušo, probaj. Sve smo ti rekli, jer smatramo da si dovoljno velika i zrela osoba da razumeš neke stvari. Ne želim da razumem! Bilo nam je svima teško. Naravno da je Lidiji bilo najteže. Nisam ni mogao da zamislim šta je sve u tom momentu prolazilo kroz glavu. Srce mi se kidalo kada sam je gledao takvu. I šta ćemo sad? Ne znam. Ružica prvo mora da izađe iz bolnice, a onda ćemo vidjeti. Hoćete li joj reći? Nismo još sigurni. Ti si već dovoljno velika i zrela, ali bojim se da Ružica to neće moći da shvati. Pa vi se još bojite. Nije ona toliko mala. Šta bi ti uradila na našem mestu? To je bilo prvi put da smo od Lidije zatražili njeno mišljenje. Pogotovo za nešto tako važno. Shvatili smo da je već dovoljno zrela i da može da nosi toliki teret zajedno sa nama. Jel misliš da ikad možeš da nam oprostiš? Ne znam. Još je rano. Neće biti lako, to je sigurno. Lagali su i Ružicu i mene i pustili su nas da živimo u nekakvom izmišljenom svetu. Ružno je kada ne možeš više da veruješ svojim roditeljima. Osećam se kao da su me izdali. Možda ću jednom i moći da ih shvatim, ali morat će da prođe mnogo vremena. 3 dana nakon što su roditelji otkrili Lidiji istinu o svome braku, Ružica izlazi iz bolnice, a Vladimir je dovodi kući. Svi u porodici Nešović konačno mogu da se opuste, pošto se mlađa ćerka uspešno oporavila. Ako vam ponovo ovako nešto budeš uradila, ovim rukama ću te izbaciti kroz prozor od bolnice, znaš? Vratila sam se kući od bake onog dana kada su mi moji roditelji rekli sve u vezi njihovog braka. Puno smo pričali i odlučili smo da još uvek ne kažemo ništa Ružici. Ja se ne slažem baš sasvim, ali u pravu su da s njom treba pažljivo. Za sad smo samo srećni što se Malena vratila kući. Devojke, ajmo da klopamo! A za mene naravno poseban jelovnik. Zato što si ti naša beba. Lidija se puno promenila u poslednje vreme. Postala je mnogo bolja i odgovornija. Mnogo mi pomože oko Ružice i nadam se da će se vremenom situacija srediti. No važno je da su samo devojke dobro. Mesec dana kasnije, Lidija i dalje pokušava da shvati i prihvati istinu o međusobnom odnosu njenih roditelja. Zato je molila svoje roditelje da upozna njihove nove partnere. Zrelost koju je Lidija pokazala nas je sve iznenadila. Dovela nas je u red.
pokušava da dođe do rešenja koje je najbolje za sve. Za početak da svi popričamo i upoznamo se. Hoću da znam kada ste zajedno. I želim brojeve telefona svih vas. Ko zna, možda ćemo se na kraju još svi družiti. Dobro sad, da ne preterujemo. Majka je odlučila da prepiše butik na moje ime. Rekla je da će nam pomoći koliko može. Posle toliko vremena provedenog tamo, mislim da sam to i zaslužila. Lidija dolazi da pomogne kad god to može i napokon imamo dobar odnos. Moraće da prođe malo vremena, ali mislim da će sve biti u redu. Teško mi je samo što to moram da krijem u družice. Jedva čekam dan kada ćemo svi moći to da je kažemo. Ali za sada drago mi je što mogu da gledam moje roditelje bez laži i prevare, onakvi kakvi jesu. Porodica Nešović se zajedničkim snagama sprema da na pravi način otkrije istinu 15-godišnjoj Ružici, ali dok ne dođe taj trenutak, pokušavaju da grade dobar međusobni odnos, pun razumevanja i ljubavi.